Danas ću pokušati da preživim dan samo sa novcem kojim izvučem novim srećkama. Kupio sam namjerno 3 različite da bih imao više sreće, no nažalost to nije urodilo plodom. Prve 2 su odmah propale, izgubio sam svu nadu. Međutim, odjednom treća nam je donela čak 300 dinara. I to je bila suma novca koju mogu da potrošim narednih 24 sata, tako da bez razmišljanja sam odmah napravio plan. I za doručak sam se odlučio da to bude pljeskavice. Ne znam koliko ovo bila dobra ideja, jer sam potrošio više od pola novca samo za doručak, znajući da imam još 2 obroka u toku dana. Bilo je ukusno, ali jako skupo, tako da post treninga koji nije bio toliko loš, sam morao igrati pametno. 2 jaja su me koštala 25 dinara i s druge strane također imamo 2 kriške hleba koštala 30 dinara. Što znači smo potrošili 55 do 60 dinara i s tim potrošenim novcem ostalo nam je još samo 100 dinara za večer. No kad dođu teški dani, tu je samo jedna opcija, a to su nudle. Nemojte me svi hejtovati jer jedem nudle kašikom, čime se inače jedu nudle? Na kraju dana sam još uvek ostao gladan, bilo mi je ostalo još tamo 40 dinara. I onda sam se odlučio za najgori mogući potez ikada.